Jeste torta seći? Ne znam da ću da se torta seći. Kada ću da se torta seći? A juče nisam naravno. Šta? Ali jesi čuo kako pitalo ćete da se torta seći? Šta je to? Hoće li se torta seći? Ovo? Ne, moram sve da obrešem jer si pati što je ovo. Kod Miljane, gaće Maja Marinković, prestani da ih. Ne. Šta je to? 26. Nije maska za lice. Ovo bi se stezi kako nešto šta. Da. Ne znam šta Maja voli od ovoga. To gaće! Kako možeš pogledati suze? Boga mi tebe to i takako briga, Zvezdane, prestani da se voli. Sviđa papuče, nisu. Idem da sam papuče. I te kako te zanima šta Maja voli da... Daj mi ono gde je plastično. Daj ono plastično. Daj plastično onda na samom kranu. Hoće li Ivan Marinković da mi da malo mikšivača? Ne znam šta sve, ovde meni je sve lepo, samo što... Ne znam što ja volim, znam što volim. Ne znam što ti volim. A? Ne. Ima neki Twix. Ne znam, Twix ili... Da su komoci. Ne mogu da protoram po tuđim. Rekla mi pa da se to ima torta, verovatno će sada da se seče, jebote. Evo ovo li stigam. Ja, ali pretvorio da odem, a prijatelj. Lali, pompo, ali... To mogući da sam ja. Rekla mi pakice tu za neki... Pa da, ali sam sad... Došao sam da je pohvalim i... Pakice, dođi ti, pošto Zvezdan i ovdje uvaljuje bombonu i lizalicu. Jo! Ja sam uzela lizalicu roze. Ne, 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 Viš li kako je to moj? Evo, znam, ja ovo voliš, ali i ovo i oni voli. Ne, ovo volim. Pa kažem. Nemoj to da je uzmem što je. Ne znam, ajde ću ti sama, ne znam sad što moja voli. Evo, Zeki će da mi naći. Ne znam šta, hoćeš ovo? Ne voli tu poklonicu. Trce malo. Vale, šta radiš? No, ne znam šta voliš. Ti bi meni uvalio to, ja tebe budim sve. Vidiš, ovo je drugarica, pa pa pa. Hvala, ljubavi. Ljudi, ljudi, od ljudi, brate. Kako da? Kako da od sebe? Približi mi malo, mogu smo. Bože, Maja još nije, devojka nije uzela. Reka mi da može. Reka sam i da može. E, hoće li ta torta da se seče, počne li sad ili da jedem? Samo hoće da mi skine ono, devojka ću. Ja se izvinjam što prekidam vaš čar. A šta je ono? Neco, čuo sam se kremic. Da, je kremic. Kremic. A šta je kremic? Kremic, kremic, kremic. Pa, ajde, bolje. Daj mi kremic, daj mi kremic. Ej, ajde da vidimo te... Jeste! Juku pa će kostim. Jeste šta torte? Ja ne imamo torte, ajde kad već nisam dobila ja da se radujem malo. Ima torta, seče se to. Jeste, Marko. Sečite, uzmite nož i sečite. Ajde da sečemo torte. Sečite.